Disiću. Izvolite. Dobrodošao u Pirot. Hvala. U stvari da okrenem, kažu vas ti Pirotski zet. Tačno je. Jel tačno? Da. Blago toj dami. Ili blago vama. U svakom slučaju i njoj i meni. Dobro, vi ste dugo godina u fudbalu, branili ste, pratim vašu karijeru, bili ste u Balkanskom. Da li je supruga presudila kao kod Tanaskovića da dođe? Upravo tako. Kao što ste rekli na početku da sam pirotski zet i to je i presudilo da nastavim ovde karijeru. Mislim, pre svega sam bio u Balkanskom, sada u Radničkom. To mi je ipak i Radnički mnogo veći klub od... Radnički. Da, Radnički u svakom slučaju, ne samo za Balkanski, nego za mnoge klubove ni Srbije. Samo šteta što je u ovom rangu i što mislim da ne zaslužuje ovaj rang. I što su nam otimali prvenstvo. Tako je. I što treba da zaslužuje svakako da bude to veći rang, makar prva liga. Te ste ranije sve bili? Bio sam u Makedoniji 6 godina, Belasica, Silek, posle toga Novi Pazar, Dinamo Vranje, Surdulica, imam nastupe, čak bio sam u Albaniji godinu dana, u Lovćinu, Cetinji, tako to. Čovjek pun iskustva, kažu da ste pravi i u slučionici i za atmosferu, možete pomoći igračima i na golu, ali i ovako. Tako, mislim da je to jedan od bitnih faktora što se tiče slačionice, se podigne ta atmosfera i mislim da smo napravili to na zavidnom nivou, da smo podigli tako da smo kao jedno svi nas u slačionici. I mislim da će to uprava kluba da isprati sve to i da svi zajedno pokušamo da uđemo napokon u taj veći rang. Upravo to, jesmo na dobrom putu. Da. Radimo kvalitetno, već mesec dana radimo i mislim da ekipa spremna da počne prvenstvo. Neka bude tako. Tako je. Hvala.